Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama. Sveto pismo, Sveta Božja reč, za vas koji možda nemate, možete dobiti besplatan primerak. Naravno, ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com, što će ovdje u baneru i pisati ispod, i ja ću vam poslati besplatan primjerak, zahvaljujući sponzorima koji su obezbedili Biblije i sredstva za njihovo slanje. Vi dobijate potpuno besplatan primjerak. Ne šaljem izvan teritorije Srbije, ne zato što ne želim, nego zato što ne mogu. Jer je takva situacija zbog carinja i svega ostalog. Malo su pooštrili kriterijume i ja onda ne mogu da zadovoljim taj kriterijum kojeg oni imaju. Dakle, situacija na frontu, što bi kazali, ili u toj specijalnoj operaciji je nepromenjena. Biju u Srbiji, a biju i Turci, to jest biju Rusi, ali biju i Ukrajinci. Nema razlike jedni i drugi. Ukrajina dobija enormne količine naoružanja, topovskih đuladi, granata, ne znam čega sve, raznovrsnog oružja kojim tuku Ruse. Rusi pak imaju dosta veliki arsenal na lageru, pa ga i oni brzo prazne. Tako da je jedno sveopšte razaranje tamo prisutno i ko će tu pobediti, pa gotovo je pa je izvesno ko će tu pobediti, ali eto, hajde da vidimo kad se završi kako će to izgledati. U svakom slučaju, to je jedan potpuno vanredni, nemili događaj koji se dešava tamo. I to je dugo pripremano od tih banderasa, fašista od Drugog svjetskog rata, pa se to valjalo, kotrljalo i puzalo po zemlji, obuhvatalo je srca ljudi. I zanimljivo je kako zlo, kada se ne očisti na vreme, ono se širi i više i više i više, dok ne zahvati sveukupno svo društvo, celu Ukrajinu, što se i desilo. I taj fašizam koji je tamo banderasov, postoje u Drugom svjetskom ratu, on se ima toliko snimaka, on se toliko raširio i oni sa toliko entuzijazma Ukrajinci guraju taj fašizam da je to gotovo sramno. I jednostavno zlo ima tu neverovatnu osobinu da kad krene ono jednostavno ne može da stane i tu je ta neka ludačka mržnja koja kod njih postoji i tu nema leka, jednostavno nema leka. I zanimljivo je da kada gledamo starozavetni tekst hananske narode kojima je Bog kazao kada je Avram došao u obećanu zemlju i pokazao mu hananski prostor gde su živjeli veći ljudi, narodi, Hananovi potomci, nekih 12 naroda koji su tu živjeli ili 7 konkretno po imenu koji su pobrojeni u vreme Davida, su svih 12 bili potisnuti i eliminisani. Heteji, Jebuseji, Amoreji, Hananci, ne znam već koji drugi, ja nikako da popamtim ta imena. I Bog kaže, neka mi još 400 i nešto godina da se pokaju, da se vrate i da prosto se okrenu ka istini i da se manu loših stvari. Međutim, to se naprosto nije desilo. Oni su još više potonuli u bezakonju i čitav taj prostor, hananski prostor, u vreme kada su Izraelci izašli iz Egipta, Bog je odredio za apsolutno čišćenje, 100%. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da kada se zlo ne eliminiše na vreme, jer ono što se desilo sa hananskim narodima tamo, a to je da su gotovo svi 100%, od najmanjeg do najvećeg, kompletna populacija, bili apsolutni Božji neprijatelji, neprijatelji dobra, neprijatelji istine, koji su isključivo i samo protažirali zlo. Recimo, Ninevija, Ninevljani, koga je recimo Bog slao Jonu u Nineviju da ide i da propoveda pokajanje, da će doći uništenje ako se ne pokaju. I kada se gleda istorija Ninevije, nju je Nimrod osnovao, grad Nineviju, Babilon i još jedan, čini mi se, 3 grada je on osnovao. U jednom vojnom pohodu su pobili preko 100.000 ljudi. Ne samo vojnika, oni koji su bili sa kopljima i mačevima, nego su i civile i šta god su stigli da pobiju, pobili.
Onda su im ocekli glave i sve te glave su poređali na zidine Ninevije. To je bio toliko brutalan narod, toliko zločinački narod, da je to bilo prosto zapanjujuće. I onda Bog, kada zapoveda svom narodu Izraelu, a on kaže ja ću ići pred tobom i ja ću ti ne pomagati, ja ću i bukvalno uništavati pred tobom, samo ti trebaš da ideš i da vršiš moju službu, Božja namera je bila da se svi tih 12 naroda, 12 plemena, apsolutno počiste do zadnjega da ne ostane ni jedan. I jesu u nekom delu uspeli u tome, jedan deo nisu zato što nisu hteli, onda su se pridružili njima u njihovim zločinima i zlodelima, sam jevrejski narod. I to jasno vidimo kada čitamo knjigu proroka Jeremije i knjigu proroka Jezekija, koliko je bezakonje sinova Izraelovijeh postalo identično bezakonju tih naroda. I onda Bog kaže, onda ću sada ja vas da istrebim u kompletu i ostavio jedan mali ostatak koji je odveden u Babilon i jedan ostatak koji je otišao suprotno Božje zapovesti u Micraim, u Egipat. I oni koji su otišli u Egipat, među njima je odveden i sam Jeremija. Oni su bili svi kompletno tamo uništeni kada je Egipat bio od strane Nabukodonosora okupiran i zapravo bio je 40 godina bez stanovnika, jer je goli guzica, kako kaže tamo, tekst u knjizi proroka Jeremije, su bili odvedeni u vavilonsko robstvo, pa su bili vraćeni nakon toga. Egipat više nikad nije bio posle toga nikakva sila, jednostavno ostao je van tih velikih tokova i moći koju je imao pre toga. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da kada se sa zlom ljudski rod ne razračunava na vreme i kada pusti zlo da napreduje i da se odvija, kao što vidimo u nekim delovima sveta, ono vrlo uspešno cveta i donosi rod, sa globalnom pandemijom se taj proces dodatno ubrzao i naravno kada se taj proces dodatno ubrza i kada zahvati sve veće sfere društva, svet dolazi u celini gledano u poziciju i stanje sa kojim se našao, u kojem se našao hananski narod. I naravno posljedica toga je bilo kompletno čišćenje. Kada govorimo o Božjem sudu nad zlima, i danas imamo mnoštvo tih TZV nevladinih organizacija, zapravo to su organizacije koje rade za tajna društva, koje se finansiraju da uglavnom promovišu zlo, a ne dobro. I kada vidimo kako oni rade, koliki utjecaj imaju na vlade, na uopšte zbivanja i tokove u svetu, a veliki novac se tamo okreće, potpuno je jasno da su to zapravo agenti tame, oni koji guraju sile tame, pogotovo u ovo posljednje vreme, takozvani zeleni, nisu zeleni, nego su nacisti, samo se zovu zeleni, a nema ništa zajedničko između njih i bilo čega zelenog i dobrog, nego samo zlo. I onda tu vidimo da se tu mnogo toga odigrava i mnogo toga dešava. Ono što je, što će definisati svet na kraju jeste, to sam u prethodnom vidu rekao, čitali smo tekst iz 1. Mojsijevi 6. glave, da su misli srca njihova svakda samo bile zle. I ne samo da je zlo za sebe, pa sam zao za sebe i uživam da budem, što bi narod rekao, šuntav, ne to, nego prosto naprosto, ljudi se ne prezaju ni od čega da drugim ljudima nanose zlo. I pred drugi slavni Hristov dolazak upravo će biti to stanje apsolutne pobune protivu Boga, protivu dobra, protivu istine, protivu bilo čega što je ljudsko. U stvari, ono što nas Božja reč izveštava, a to je da će nestati ljudskosti u sinovima ljudskim. Dakle, ono što čoveka čini čovekom će nestati iz čoveka. I upravo vidimo da kada dođu do ratnih sukoba, kakav je sada u Ukrajini, onda se sva ta mržnja, svo to zlo koje postoji u ljudima,
sve, da ne kažem tu odvratnu reč, sve to smeće ispliva na površinu i ono postaje apsolutno dominantno i to je ono što vidimo sada da se tamo dešava. Nema viteštva, nema časti, već jedna totalna prljavština, prljavština duha i to je seme koje je sejano od Drugog svjetskog rata i pre Drugog svjetskog rata, taj fašizam koji je tamo sejan, on je sada doneo jedan puni rod i naravno Zapad odgovara to savršeno, to je idealna klima za njih gde oni mogu da doturaju oružje, ovi neki beže, neki ne beže, ali većina njih koji ne beže, oni baš žele da idu da ratuju i da čine zlo i to vidimo da se tamo sada dešava. E sada tu se uvek govori o Međunarodnom sudu koji će suditi za ratne zločine obema stranama, a gde je taj sud da sudi NATO-u i svim NATO jedinicama koje su činile zlo u ne znam koliko država sveta nakon Drugog svjetskog rata, znači ogromna količina zla i američke vojske koja nikad nije bila suđena, niti će biti suđena. Ono što je najgora stvar u svemu tome, to je samo jedan indikator šta se dešava sa ljudskim rodom. Ono što se sada zbiva u Ukrajini je samo indikator, lakmus papir, koji pokazuje šta se dešava sa ostatkom sveta, a upravo se to isto što se tamo dešava i dešava sa ostatkom sveta, samo nije ratno stanje u smislu vojnog ratnog stanja, ali je haos što se tiče ljudi i svega ostalog kod njih jako, jako veliki. I svakako da Božja reč kaže da će ljudi, da će misli srce njihove i na kraju biti svakda samo zle, malo to drugačije definiše. Taj tekst već poznajete i znate, knjiga Otkrivenje, 11. poglavlje o tome govori šta će se desiti na kraju sa ljudima i kakvi će ljudi biti u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. Dakle, u vreme trubljenja sedmog anđela imamo sedam truba i to je onako vrlo specifičan tekst koji izaziva vrlo veliku pažnju kod ljudi. U vreme trubljenja i sedmi anđel zatrubi i postaše velike glasovi na nebesima govoreći carstvo sveta posta carstvo Boga našega i Hrista njegova i carovaće vavek veka. Isto kao što se desilo u Egiptu kada je Bog kazao da je sada, da su Egipćani prešli meru i da je vreme da njegov narod izađe iz Egipta i da će pohoditi na egipatski narod kaznama i različitim čudima koje je Bog učinio 10 pošasti nad Egiptom. Ista situacija je sa ovim svetom kada Božja reč kaže da je došlo vreme da Bog preuzme carstvo, sveta posta Boga našega i Hrista njegova i carovaće vavek veka. Dakle, kada Bog preuzima potpunu kontrolu nad ovim svetom i onda kada se to desi, kada je žito zemaljsko dozrelo, kako kaže 13. to je 14. poglavlje knjige Otkrivenja gde se govori o trostrukoj anđelskoj vesti i nakon trostruke anđelske vesti koje imamo od 7. stiha pa do 12. gde je opisano istrajnost svetih koje drže zapovesti Božije. I tu kaže, i ču glas neba gde govori, napiši blago mrtvima koji umiru u Bogu odsada, da, govori duh, da počinu od trudova svojih, jer dela njihova idu za njima. I vidih i gledaj i oblak beo i na oblaku beše kao sin čoveči, Ben Hadam, imaše na glavi svoju krunu zlatnu u ruci svoj srp oštar. Ovde vidimo u 11. poglavlju gde kaže u 15. stihu sedmi anđel zatrubi i postaše velike glasovi na nebesima govoreći carstvo sveta posta carstvo Boga našega i Hrista njegova i carovaće vavek veka. Ovde ga vidimo gde Hristos dolazi na belom oblaku, beli oblak i na oblaku neko kao sin čoveči, dakle Hristos, imaše na glavi svoju krunu zlatnu i u ruci svoj srp oštar. I drugi anđeo izađe iz hrama vičući velikim glasom onome što sedi na oblaku, zamahni srpom svojim i žanji jer dođe vreme da se žanje jer se osuši žito zemaljsko. I ove što sedješa na oblaku baci srp svoj i požnjevena bi zemlja. A u
evanđeljima vidimo da Hristos govori o velikoj žetvi na kraju, da je žetva dozrela, da je jako mnogo veliko žitno polje, da je malo žetalaca i da će anđeli Boži izvršiti žetvu posljednjeg vremena i da će se odvojiti pšenica od kukolja, kukolj će biti spaljena, pšenica će biti sačuvana. Ovdje se kaže u 14. poglavlju da je požnjeveno žito zemaljsko i kada je Hristos preuzima carstvo, kada je vreme da baci srp i da požnje žito zemaljsko, mi vidimo u 11. poglavlju da oni 24 starešina koji su sedeli pred Bogom na prestolima svojima padoše na lica svoje i pokloniše se Bogu, govoreći: hvalimo te Bože, svedržitelju, koji jesi, koji si bio i koji ćeš, koji bićeš, što si primio silu svoju veliku i caruješ. Jer to je vreme kada Bog preuzima carstvo i neznabožci se progneviš. Neznabožci, oni koji ne znaju Boga, koji namerno ne žele da znaju Boga, baš kao što faraon kaže Mojsiju: ne znam Boga i neću pustiti Izraelja. I zato je zapravo i taj termin neznabožci, oni koji ne poznaju pravoga Boga, niti žele da ga upoznaju, niti žele da mu služe. Sada ću pokušati da nađem taj tekst u drugoj Mojsijevoj, to je tamo negde na početku, gde faraon kaže: ne znam Boga i neću pustiti Izraelja. Da, to je u 5. poglavlju. I tu kaže: da, u 5. poglavlju u 1. stihu kaže: posle iziđe Mojsije i Aron pred faraona i rekoše mu: ovako govori Bog Izraelov, pusti narod moj da mi praznuje praznik u pustinji. Praznuje praznik u pustinji. Ali faraon reče: ko je Bog da poslušam glas njegov i pustim Izraelja? Ne znam Boga i neću pustiti Izraelja. Ko je Bog da poslušam glas njegov i da pustim Izraelja? Ne znam Boga i neću pustiti Izraelja. I oni rekoše: Bog jevrejski, srete nas, molimo ti se da otidemo 3 dana hoda u pustinju, da prinesemo žrtvu Bogu svojemu, da ne pošalje na vas pomor ili mač. Ali car egipatski reče: Mojsije i Aron, zašto odlačite narod od rada njegova, idite na svoj posao. Još reče faraon: eto, naroda je mnogo u zemlji, a još hoćete da ostave svoje poslove, i tako dalje, i tako dalje. I onda je nametnuo na njih težak harač, to jest zulum, da moraju da rade i da prave isti broj opeka kao što su i dotle radili, samo što ne mogu dobijati cigle. I ovdje kaže: i neznabožci se progneviše i dođe gnev tvoj, i vreme mrtvima da se sudi, da se da plata slugama tvojim prorocima i ostale mi je onima koji se boje imena tvojega, malima i velikima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. I onda u 6. poglavlju, pošto je faraon nametnuo težak rad na Boži narod, a Bog reče Mojsiju u 1. stihu 6. glave 2. Mojsijeve: sada ćeš vidjeti šta ću učiniti faraonu, jer pod rukom krekom pustit će ih i isterat će ih iz zemlje svoje pod rukom krekom. I onda, zapravo 6. poglavlja pa nadalje, kreću pošasti nad Egiptom. Onog trenutka kada 7. anđeo bude zatrubio, neznabožci će se razgneviti i doći će gnev Božji. O čemu se zapravo radi kada govorimo o gnevu Božjem? Pa radi se o tome da će Bog pokrenuti posebnu agendu događaja na samome kraju i da će ta agenda biti veoma, veoma žestoka. U to će se vreme podignuti Mihajlo, veliki knez, kaže prorok Danilo, koji brani tvoj narod, i bit će žalosno vreme kakvoga nije bilo otkako je ljudi na zemlji, niti će se, i u to će se vreme izbaviti tvoj narod, svako ko se nađe zapisan u knjizi, i mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se, jedni na život večni, a drugi na prekor i sramotu večnu.
Razumni će se sijati kao svetlost nebeska, koji mnoge privedoše k pravdi, kao zvezde vazde i doveka. Kakve su implikacije svih ovih tekstova na ovo naše vreme? Implikacije su takve zapravo da Noah Harari kaže nema Boga, to je Fata Morgana, to je iluzija, on je Jevrejin, a bezbožnik. Isto kao oni Jevreji koji su došli u Kanansku zemlju pa su hteli da budu neznabožci i on je neznabožac. I on kaže da su ljudi životinje koje treba hakovati i oni nemaju slobodnu volju i njih treba držati pod kontrolom, apsolutnom, potpunom kontrolom i šta misle i šta rade i sve ostalo. I on je frontman, to je duboke satanske države. Tu je takođe Bill Gates, takođe jedno ogromno zlo i on spada u kategoriju nema Boga i neću pustiti Izraelja. I tu je čitava ta armada ljudi koji su zapravo njihovi, oni jesu glasnogovornici, ali ti ljudi imaju direktan kontakt sa Satanom i njihova ateistička priča koju oni žele da guraju zapravo nije ateistička, nego je satanska priča, jer to je zapravo stanje sveta, stanje Babilona, koje je opisano da je postao stan demonskih bića i nečistih duhova, nešto što se dešava pred drugi Hristov dolazak u 18. glavi knjige Otkrivenja. I to stanje u kojem se svet našao je stanje pobune protiv Boga, stanje kada ljudi pristaju na zlo dragovoljno, i to je opisano u knjizi Otkrivenja 13. glave kakve će biti posledice toga. Posledice toga su zapravo da se ne može kupovati i prodavati osim kojima ime, žig ili broj zveri. I vidimo da je ta elita koju je kreirao Klaus Schwab na tom sastanku G20 su doneli taj zaključak da taj vakcinalni status će biti uslov za putovanje iz zemlje u zemlju. I još jedan predlog su dali, sad to je pitanje da li može, ali je predlog, na nivou SZO, te svetske zločinačke organizacije, a to je da sve vakcine u buduće, mRNA i protiv besnile, protiv svega, sve budu mRNA, zapravo da sve vakcine budu genetski modifikacija ljudi, dakle da sve sadrže taj to što sadrže i ove sada vezane za globalnu prehladu. Tako da je to neka ideja koja se želi sprovesti i koja se želi uraditi u svetu i to puzajuće zlo koje je prisutno u ovom svetu od Adamovog pada pa do naših dana, u nekim istorijskim momentima je na određenom geografskom području postajalo dominantno. I u našem vremenu će to zlo postati dominantno ne na određenom geografskom području, nego gotovo će zahvatiti celi svet. I kada bi se slušale nevladine organizacije i takozvani borci za ljudska prava, to nema nikakve veze sa pravima i sa ljudstvom i sa ljudskošću, onda bi Bog bio kriv i onda bi oni njega stavili na sud u Hag i zatvorili bi ga na jedno hiljadu triliona doživotnih robija i ne bi ga pustili vani. Na svu sreću, Bog ne pita zlikovce šta je dobro, a šta je loše. On je postavio 10 reči, 10 zapovesti, koje definišu odnose i koje definišu apsolutnu slobodu. Čovek može da bude slobodan isključivo ako živi u skladu sa Božjim zakonom, jer sloboda izvan Božjeg zakona koju je ponudio Satana, da zakon nije potreban, da ne važi i da može da bude dobro bez zakona, to vidimo da nije moguće. Zapravo, taj fašizam koji se razvio u Ukrajini, koji sada ima svoju kulminaciju, upravo dok traje ovaj sukob, gde on pokušavaju da fizički otrebe Ruse sa tog prostora i ne samo to, nego da bude napadnuta i sama Rusija, gde je to zlo zaista ogromno, ogromnih razmera, pokazuje zapravo da
tu više nema nikakvih kompromisa. Jednostavno, kada se zlo, kada se isključuje Božje zapovesti, kada se uklone ljudska prava, njihove slobode i sve ostalo, onda nastaje ogroman problem. I 10 Božjih zapovesti koje je Tvorac dao na Sinaju su temelj onoga na osnovu čega će suditi narodima. Kada pogledamo hananske narode, kada pogledamo unutar istorije, recimo vreme potopa kada je Bog sudio, pa Sodom i Gomor, pa imamo tako istorijskih perioda uništenja hananskih naroda, pa dalje kada gledamo kako se odvijala istorija i plan spasenja, postaje vrlo jasno da kada ljudi prekrše svih 10 principa, 10 reči ljubavi Božje, onda vlada apsolutno i samo zlo. Ono što će definisati svet pred drugi Hristov dolazak, to je da neće biti kršenje samo jedne zapovesti ili dve zapovesti ili tri zapovesti, mada ko se greši u jednom krivi za sve, nego apsolutno svih 10, apsolutno negacija svega dobrog. Što znači da kada se dođe u to stanje, Božja reč kaže za prepotopni svet, da su misli srca njihova bile svakda samo zle, to je svih 10 reči Božjih su bile slomljene i prekršene. I Hristos kaže da će u dane kraja sveta biti baš kao u vremenu. Evo što smo u prethodnom videu pogledali te tekstove iz Mateja 24, da imamo i u Lukinom evanđelju to. Onda je jasno da se svet danas bliži toj tački, toj poziciji gde to puzajuće zlo jednostavno sada dominira u ljudima. Naravno, tome veoma mnogo kumuju nečisti duhovi koji intenzivno rade na ljudima i to će na kraju morati da bude eliminisano, ma šta god mislile nevladine organizacije, Međunarodni sud, o ljudskim pravima i ljudskim slobodama. Ljudska sloboda stoji na jednom vrlo jednostavnom načelu, a to je sve što želite da čine vama ljudi, činite i vi njima. O tome vise sav zakon i proroci, kaže Hristos. Dakle, to je ljubite neprijatelje svoje, blagosiljite one koje vas kunu, činite dobro, one na kojima vas mrze, itd. itd. Te zapovesti je Hristos malo još proširio u Evanđelju po Mateju 5. poglavlja, gde imamo misli zgore blagoslova, gde je definisao zapravo razliku između zla i dobra, između svetlosti i tame, između onih koji služe Bogu i onih koji služe zlu i koji ga gaje i koji ga protažiraju, zapravo šire na svaki mogući način. Tako da, svet kojeg danas gledamo, nevezano za sukob Ukrajina-Rusija, nevezano za sve ostalo, ide veoma, veoma opasnim putem. Taj opasni put zapravo vodi u jednu neverovatnu propast, jer su se ljudi predali zlu, a posljedice toga će biti baš onakve kakve su se desile i u vreme potopa, i u vreme Sodoma i Gomora, i u vreme uništenja hananskih naroda. Posljedice će biti fatalne po svet i po ljude, jer ljudi na kraju krajeva, kada Bog bude stavio svoj pečat na svoj narod i svi ostali koji su sa žigom, neće biti ljudi. Oni koji su primili žig, oni više nisu ljudska bića. Apsolutno su postali oličenje zla. I zato to mora biti potpuno, potpuno eliminisano, bez obzira šta oni misle i šta ne misle i šta oni sada kroz propagandu žele da kažu da je to nešto dobro. Propaganda tu neće pomoći, jer dolazi neko ko je veći, ko je car nad carevima, gospodar nad gospodarima, i on će pobediti na kraju i on ima posljednju reč. Tako da se bližimo zaista jednom ključnom istorijskom trenutku, jednom ključnom istorijskom vremenu. To istorijsko vreme će biti obeleženo neverovatnim promenama u svetu i bit će obeleženo time da Hristos dolazi i da sudi ovome svetu po pravdi. I kada čitamo novozavetni tekst, sam Hristos kaže da će Sin čoveči doći u sili i slavi i da će svakome po delima njegovim, jer dela definišu kakvi su ljudi. Pogotovo kada za posljednje dane gledamo tekst što govori za kraj istorije spasenja, žig ime i broj zveri, govori o tome da su se ljudi apsolutno poklonili zlu, poklonili zmiji, poklonili zveri, potpuno su se okrenuli protiv Tvorca neba i zemlje,
I tu više nema šta da se čeka. I čini mi se da idemo veoma brzim koracima ka tom istorijskom, ključnom istorijskom trenutku, kada će sve biti razrešeno. Zato je važno za nas da, dok živimo u ovom svetu, Hristos kaže budite u svetu, a ne budite od sveta, ne budite takvi kakav je svet, nego se okrenite ka večnom Bogu, ka večnoj istini, ka večnim vrednostima i kada to imamo na umu, onda je bitno da se predamo Hristu, njegovoj reči i istini koju nam je On otkrio i da ta istina nas, naravno, preporodi i da budemo spremni za susret sa Carem Neba i da od svega zla koje će dominirati svetom u nama ne bude ništa od toga, kao što Hristos kaže, jer ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa njegovo. To će isto moći da kažu i sveti Božji ljudi koji će u vreme drugog Hristovog dolaska stajati na strani Hristovoj i neće imati ništa s ovim svetom. Biće u svetu, ali neće biti od sveta. Oni su zapravo nanovo rođeni, nanovo stvoreni i oni dišu nebesku atmosferu i spremni su za carstvo Božje, a žive u najmračnijem delu istorije ljudskog roda. I neka nas Bog blagoslovi da budemo u to vreme super mraka, budemo ispunjeni super svetlošću Božjom, istinom i ljubavlju Božjom. Velike sile naš stvoritelju, slava, sila, moć, čast, neka ti je na ljubavi i milosti, na velikoj istini koju si nam otkrio u tvojoj svetoj reči, ti nas blagoslovi da ti budemo poslušni i verni u vreme kada vidimo da se mrak širi i ekspandira ogromnom brzinom, daj da tvoja svetlost bude u nama, da budemo na tvojoj strani, da ne potamnimo kao što svet je potamnio danas, i da možemo da hodemo za tobom, da budemo tvoja deca i tvoj narod, a tebi sva zahvalnost, sila, moć i čast, neka je uzvišeni sveti Bože, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večnog i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.